kolega, znaš šta mi... Pa znaš šta mi niko najem obraneni porti na glavu? Znam, znam, sve znam. Šta? Nije ti dao da uđeš. Dokle ću da vam govorim? Za vas je sporedan ulaz iz dvorišta, samo iz dvorišta. Od 1. decembra je novi režim ulaska u zgradu. Ovdje ulazi samo ko VIP. Pa ovo odraže na tikva, e. A znaš šta sam ja onda uradio da ne bih išao čak tamo okolo pola kilometra, ja sam... Pa, mušo si kroz cev. Pa ti znaš za tu cev? Ovo od ventilacije koji ima otvor u parku pored Beograda, a? A, pa shvatam i ti ponekad uđeš kroz nju, a? Ja ponekad. Ne pričače, stalno ulazi kroz nju. Ne da živa kapu topla, suva. Nešto je najvažnije ti. Dođi da ostane tamo, se odmori ko čovjek. Nema žene, nema šefa. Nema tebe! Joj, nema tebe da sve pričaš po 100 puta. Znači čutiš, čutiš, u redu, mogu ja da čutim. Samo da znaš, ovaj put će to biti za uvek. Neka bude, neka bude, pa slavit ću taj dan po najveći praznik u životu, znaš? Što i ti ne daš, a? Kakva rupa, e? Juče sam je slučajno otkrio čisto koincidencijom. Da, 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 koji sva velika otkrića u istoj Amerika, Pensilin, Magellanov, Moreus i sad ta tvoja rupa. Čoveče, to nije obična rupa. Ova rupa, to je greška u gradnji i ničemu ne služi. Vodi gore samo do svečane sale i posle je nema. Išao sam, promenio sam. Pa šta? Šta to mene briga? Gore u svečanoj sali ima jedna pukotina za koju niko živi ne zna. Vjerovatno tamo gdje se završava ova naša rupa, znaš. Gore je prvi otvor, a ovdje drugi. Direktno smo povezani. A znaš kako sam to otkrio? Ne, neću da znam. Ne želim da znam. Molim te pošto. Ajde, molim. Eto, to, to. Da. Juče sam bio gore, ove dvije sve, ove kartice, znaš, i slučajno zastanu pre svečane sale. E, a odavno nisam provirio nju, znaš. Gledajte, imamo vrata. Očekaj, da poslušne neko hrče. Sve uđe, nigde žive duše. Nigde niko. E, ali krkani se čuje, znaš? Sve, a krkani se čuje, i čuje, i čuje, i čuje. Sve ja uđe, svugde zabijem. A pomisli da nisam morda šedo, je? Vratim se, ovdje vidim šta? Pa ti, hrče, ti isti stil! Vratim se ovdje sede i vidim da je rupa u rupa celi ostala otvorena. I odjedno mi, sine, ne, genijalno čovječe, kakva je. Pa 26 godina smo ovdje, a tu tajnu nismo znali. Pa znaš ti šta smo mi sve propustili, ej? To je strašan gubitak, znaš, pa dođe mi je se upije voda, znaš, na mjesto. Pa ti ti sve, pa znaš šta si ti? Šta si si jedan ugašen čovjek, pepeo čovjek, ništa na tebe ne zanima, aj. Šta ima pre tu da me zanima? Ovdje krčem, a gore se žujem. Da nećeš možda se radim, a? Ili da patim, da ridam, ili da to patentiram pa da se obogatim, a? Sve ti uništiš, sve. Svaki dan s tobom. Pretvori se u najgori mogući dan. No, baš me brinu. Najveće moguće važnosti. Došao sam ovdje da vam ponovim da sve mora da funkcioniše besprekorno kao najsavršeniji mehanizam. Neću nikakvo iznenađenje. Vi ste naravno spavali pred ovaj sudbonosni dan. Ali ja nisam, ja sam radio. Gospodo, vi znate od koga treba danas da dobijemo kredit. Vi znate ko danas treba svečano da uruči taj dokument našem ministru financija. Pred
predsjednik najvećeg svjetskog bankarskog konzorcijuma, gospodin Kardevi Person. A vi dobro znate ko je ta zmija, taj gad koji nas je udavio svojim zverskim kamatama za posljednjih 20 godina. Ali mi druge šanse za izlaz iz katastrofe, gospodo, nemamo. Prihvatili smo sve njegove uslove i vi znate sve, sem jednog. Ne samo što smo morali da se sami, da kleknemo, da puzimo, gospodo. Mi moramo i da ga odlikujemo našim najvećim ordenom. Ordenom zasluga za narod sa 10 zlatnih zvezdica. Već 5 dana držim ovaj govor kako biste shvatili u kakvoj smo katastrofalnoj situaciji. Još jednom vam ponavljam posljednji put. Sve mora da prođe u najboljem redu i miru i to ne sme da poremeti ni najmanja moguća sitnica. Protokol, obezbeđenje, vojska, policija, tajna policija, super tajna policija, od ovoga časa uvode posljednji stepen opreza, gospodo, jer naši brojni neprijatelji ne miruju, pa oni znaju kako smo sosu. I budite uvereni da će učiniti sve da nas definitivno unesreće. Pribavio sam povjerljivu informaciju da će neke terorističke organizacije pokušati da izazove incident na današnjoj dodjeli ordena predsjedniku najveće međunarodne banke, gospodinu Mepašu. Bomba! Žalio sam se, gospodo! Žalio sam se! Ali dobro! Dakle, gospodo, njegov konzorcijum bi se u tom slučaju opet smrtno razgnevio na nas i kredit bi propao. Ali dobro znate da smo jedva izgladili odnose sa njima. Stavili smo se i prihvatili ponudu da odlikujemo tu zmiju tog ledenog nakrepa, tog kućkinog sina koji nam je toliko jada, muke i nevolja zadao. Mi njega nalikujemo, njega, krvopiju koji nam je uzimao i crno ispod lokta. Ali moramo, gospodo, moramo, ukratko najkraće, dodela ordena prebitan i mora da prođe u najboljem redu i miru. Njemu orden, a nama kredit! Jasno! Jasno! Ladim kolega. A ladim. To je bar jasno.
notorno jasno. Ovaj tvoj deo ovdje gre, a ovaj deo hladni. A švarba se kao hladni mesni delikates jede samo hladna. I niko je nikad nije grejao. Samo ne znam. Pa ti bre greješ švarbu u IBM mašinu od 160.000 dolara. Ti ćeš sve da upropasiš, ti nisi normalno. Ma čoveč, pa ja joj činim. Usnuo. Ja sam lepo pitao šefa kada, šefove kad su ih... Kada su ga doneli ovdje u našu sobu, šta će on ovdje kad sam jedan običan arhivski šalter za primanje običnih ovih podnesaka i evo. A oni su onda oprusili! Prodaj svoja posla i čutim! I u redu, ja čutim, ali Ibomir je tu već 10 godina i on će se ucrvljati ne radeći ništa, ja ga tako lepo koristim, Ibomir mi greje u živu. Ibomir, jel? Što se praviš lud kad mi ti tako 10 godina već zoveš? Dobro, u redu, o tom potom. Ali što se tiče grejanja švarbe, pa tu ne popuštam, pa idemo. Pa švarba se kao hladni mesni delikates jede samo hladna. I nikad je niko nije grejao. Samo ne znam. Meni to kažeš. Meni! Pa moj tata 46 godina je jeo razgrejanu švarbu za užinu. A on valjda zna šta jede i zbog čega jede. Pa mi smo u kući imali bugarski kuvar Pelaprat, a bugarski kuvar... Pelaprat bugarski! Pelaprat! To je ne univerzalni kuvar, ako ti opet znaš šta je to, a bugarski nije. Nije, meni si rekao da nije. Nije, nije, nije... I nije! Pa šta? Drno čovječe, pa li si, šta tebe uopšte u životu zanima? Ajde! Mene pitaš ti šta mene zanima? Mene pitaš šta mene zanima? Mene zanima... Da, nešto lepo. Ali... E, nešto veselo, da. Nešto da se moja sirota duša raširi i obrati. Ej, šta? Ajde da javimo da je došlo do zagušenja kanalizacije u kabinetu načelnika. Usred nekog VIP sastanka, pa tu vodo je za teri, za oni sajlame gaz maskama... Nemam! Nemam! Šta? Ti ti svoj nekog telefonu, ajde. To nisu dobro. Ej, hajde da naručimo klisti za onog bezobraznog portira naših hitnu povodnja. Lijepo. Znam nešto bolje. Hajde da odgledamo jedan turnir u smišljanju glupih rečenica. Odavno, od nove godine, ja mislim ili 29. novembra. Pusti, ne, kaj, hajde krenemo. Ko ćeš? Levo, desno, levo, desno, levo, desno. Imaš prednost mišljenja. Pet, ja, majko. Čekaj, čekaj. Ujel, boli. Ha! Da li vaša sestra vozi bicikl? Ne, ono je udata! Rado bih išao na pec. Ali prize moje žene, demokrata! Volite li Brahms? Vegetarijan. Puter ne treba stavljati u rogove. Kažem, puter ne treba stavljati u rogove. Puter ne treba stavljati u brkove. Ma kakve brkove, bre, rogove, čoveče, rogove. Ove česti. Čestitam kolega, ti si pobednik 256. jubilarnog turnira u smišljenju glupih rečenica prvoklasan glupan. Ko je glupan? Pa čujte, zvoli nekog da javim u telefonu. Mene. Pa okreni, bilo svoj broj. Zvoni. Kažem, puter, ne treba stavljati u rogove.
Upozno sam nekome u vezi neki idioti. Upetaju koje što pa što kaže. Kaže, puter ne treba stavljati u rogove, majka. Ne treba stavljati? A puter u rogove. A puter u rogove? Da. Naravno da ne treba. Čekaj, zašto baš danas? Da. Ali rekao još nešto ili samo to, a? Ma samo to. Što ciljaš ti, a? Ako je to neka šifra? Ako neko nekom nešto javlja? A ti si upao u vezu, ali čovječe, zašto baš danas? Slušaj, zvuči veselo, totalno idiotski da su nešto. Pa jeste to i pravilo za šifra, što glupio, to bolje. A to malo prije traže od nas. Da otvorimo četvore oči i četvore uši. Ili? Molim. Možda nas to neko provjerava da vidi da li smo budni, a? To će. Bravo, momci. Bravo, momci. Kako ide, a? Da imamo? U nego ovaj. Molim, nisam čuo. Puter? Da. Ušta? A u rogu? Ja? Ma, to mene zajebavate, mamo. Baš danas? Danas. Zašto baš danas? Idemo redom. Puter, to bi moglo znači nešto masno, vredno, dobro. To bi da znači kredit koji danas treba da dobijemo. Gospodo, ovo nije stvar za zajebavanje. Dobre, pusti nam. To je da rešiš i hajde u redu. Puter je kredit, ali šta su rokovi? Pravo pitanje. Pa, ako sledimo neku logiku, to bi otprilike išlo ovako. Kredit ne treba da stigne onome kome je namenjen. To jest našoj zemlji. Kako je se naša zemlja ima sa robovima? Imamo mnogo volova, gospodine ministre. A to, nema veze naša zemlja, ali... Šta? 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 Kažemo. Šta ne smiješ glasno da kaže čovječe, priče? O tome se šuška po hodnici. Ma čemu, idiote, i šta ovaj mrsi? Tu kaže da će te ubije. O čemu mrsiš? O čemu te ubije se? Dobro. Ugovor sa predsjednikom banke potpisuje naš ministar financija. No, tako znam, normalno. A njega vara žena. On je Rogunja. Teroristi to znaju, pa kada se taj podatak štiri? Teroristi. Osamdeset prva i 66. četa umešat će se među stvarice probući svečna odela. Da. 23. ide da prevode podrum, suteren i sve moguće prostorije. Da, kretenu! Krećemo odmah! Pali moću. Evo. Ostava za dole papir. Jeste. Garderoba doma. Jeste. WC tehničara centralnog grejanja. A ovo? A, perforatori. Perforatori? Pa da. Bušači, puše rupe za kodiranje, jadni mojci, tu su već 26 godina. Sramota! Sramota, bre! Sramota. Kakav Bogumil? Pa Bogumili ne postoje. Osim ako nije Bogumil krava, znaš. Kako ne postoje? Ja sam čitao da Bogumili imaju svoju prezbetarijansku episkopiju. Prezbetarijanci su jedno, Bogumili su nešto sasvim drugo i nikakve veze nemaju prezbetarijanci i Bogumili. Imaju, ja sam čitao. Nisi čitao. Otkud ti znaš da nisam? Pa tako nešto nikad i niko i nigde nije mogo da napiše. Prezbetarijanci su vrte. Prezbetarijanci, Bogumili su Bogumili, a sasvi su sasvi. Sasvi! Sasvi lično! Sasvi su rudari! Iz 12. veka doveli kralj Dragutin. A sad su izvori. Jesu odavno baš šta. Ja sam rekao baš šta. A ti si pomešao
Ej, vezi, ej, kopali su isto vreme. Bogumili kopali! Yes. Bogumili! Jao, jao, s kime ja delim radni prostor. Jao, meni, ako je neznanje, zarazno. Jao, meni, do Boga. Kad je bila bitka kod Feldurza? Sam. Ej, reci kad znaš, čekam. Čekam? Ne znam! 1331. bato! Ali za to treba imati kefalo, daš? Jer ignoranti kao ti su gori od svake sebe. To je kvato tas. O, lepo. Daj ga lučic, molim. Pa zapisat će to, pa valjat će mi ovi podaci u životu. Evo, slunit ću se ja na njih kad god bude moj eksek. 1331. Ignoranti su gori od svake sebe. Torkvato tas. Jel u redu? U redu, samo mi pusti da spava! Nađi bre nekog drugog pratnete i vetski stvari, ja su dosadni. Da, gospodine predsjedniče, upravo pretresam svaki ćošak. Sve je u redu, odmah ću vas uvezati, da? Ovdje su već bili. Da, gospodine predsjedniče, evo vam dolazim. Ljudi kolega, ko je to bio? Pojma ne. Mora da opet prave deratizaciju, majko ime. Možda je nešto drugo. Ja! Da nije vežba civilne zaštite. Ja, što bi voleo je da me opet spuštaju ovako toboganom kroz prozore, da. Ne misliš, kolega, ovaj prozor u suterenu, pa da... Pa kako taj vodovod? Nego negde gore visoko, e. Aj, pozdravim, ako ne to, onda na me nežne ruke, znaš, i nekih naših sekretarica ovako privijaju za ovo ima oko Putina, znaš, kao one su medicinske sestre, a ja ranjeni branjac našeg glavnog grada. Pa vidi, vidi, o čemu se radi, pa prijavi nas ko radi. Čuti čoveče, čuti bre malo, pa upropastiš mi svaku pauzu, pa ti samo melješ i dokliješ. Ooo, pa ti si da to tako ide, prvo umljaviš čoveka pa onda u redu povlačiš se. Slušaj, bilo je to jedno davno u vojsci. Imao sam jednog druga koji je, Bog bi ga znao do čega, imao običaj da kaže. Mali dečki spavaju kao sinje. Uopšte ne slušaš, jel? Ja. Što ti kažem? Mo, znam, čoveče, znam! Mačkovi pojeli državnu tigricu. Nije znao da kaže mačori, nego je govorio mačkovi. A radio je kuhinje oko koje se muvala mnogo mačaka. Znam se, znam. Edi! Kako nije? Pa 2 miliona puta se ispričao istu priču. Mačkovi pojeli državnu tigricu, bla, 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 bla. Pa što vičeš? Ne mogu, čoveče, više slušam o mačkovima, pa ne mogu. Pa nije o njima, reč je o onome koji je govorio, mali dečki spavaju kao sivi krčki. Mali dečki spavaju kao sivi krčki, mali dečki spavaju kao sivi krčki. Jeste, gledao je umane vojnike kako se posle napornog marša vraćaju i spavaju u šumi i uvek govorio. Mali dečki spavaju kao sivi krčki, mali dečki spavaju kao sivi krčki. Dobro, kako se ti to moraš? Pesar li je možda tvoj pas? Ja se tašam! Ma, ostavim! No ti da vređaš, znaš? Majde, mojte mangusta posla. Meni si rekao da sam, sve zato što neću slušati te tvoje gluposti! Gluposti? Gluposti! Gluposti! A meni si rekao da sam glup! Tebi! Meni si već, daj. A ja tebe bato švarlom! Švajdeš, opet šlam! Čekaj! Aha! Upa mać! Mani dečki, evo! Pa si mi krečki, evo! Zahvalnost vašem bankarskom konzorcijumu, najvećoj i najmoćnijoj svetskoj finansijskoj instituciji i vama, njenom predsjedniku koji se toliko trudio da dobijemo taj za nas sudbonosni kredit koji treba da spase našu posrnulu privredu
naš napaćeni narod i naša buduća pokolenja. Dajući vam ovaj visoki orden, gospodine predsjedniče, želim da vam kažem u ime svih nas da ste jedan osvedočeni... Čekaj! Nikolović! Ameba! Svaka gluposti! Nula rakona! Čitaj mi novine. Neki rekoše u ambulanti da se nešto dešava u prestolnici. Neki nemiri šta ti je to? Svaki dan ti dajem pare da mi kupuješ novine. I nemoj mi čitati one od pre 3 dana. I šta se dešava? Šta je Ujedinjeni nacija? Ništa, tata, zasedaj. A ko je pobedio u Karakasu? Još brojeta, tata. Kina uz nas. A je li Castro ubio Nixona? Tata, 60 neke je ostao. A jesu se pomirili Sini Valbandara Neike i Dolores i Barurina Pasionarija. Cela međunarodna zajednica radi na tome, tata. Pa šta se dešava? Tata! Tata! Vidi, zabranjen lov na foke na Islandu. Šta ste to uradili, idioti? Delo mi je pamet. Nisam ja kriv. Tek sad sam saznala. Ma to je skandal! Jeste, odjednom mu je postala navika da se bode kišobrano. A ja sam mu rekao da ti možeš svašta da pomisliš. Pa to nisu modrice, nego šljive. Čemu bre gulazniš? Kakve šljive i kakav kišobran? Pa njegov, juče ga je prvi put doneo u kancelariju, pa malo, leđa, slabine, stomak, grudi. I ti mi delovi. Ma ti nešto kriješ? Ama zašto se trzaš? Zato što je ružno vidjeti. Nije ružno, nego užasno. Nipošto se s njim nije smelo tako da se naljuti da pobesi. Pa nje silo bre. O, sila zato što ima kišobran, ajde, molim. Pa kakav kišobran, idiote? I šta si zapeo s tim kišobranom? Ti nisi normalan. Kome ti govoriš? A kome ti govoriš? O bankaru, vitesom. Pre podne je javljeno da je sve sreće. Da će njegovi najzadano daju ogroman kredit. Da se spasemo. Da se spasemo. Tata.
Da nam sunce sine! Da nam sunce sine! Tata, tata, ne može se više ovako ne izdržati. Ne može, ne može, tata. Ovdje je javljeno da ćete za to da dodvikujete. I on se spremio, poverovao, on došao. Sad odjednom javljaju da je sve razjebano. Govori, koji je kreten to uradio? Kako ste samo uspjeli toliko da zaserete? A što mene sutrena pitaš? Kad mene niko ništa ne zarezuje, otkud ja znam što rade ovi gore? Ej bre, imaju 200 milijardi dolara zdrave ove. 200 A da su na mrvicu dali, a Boga, pa hteli su. Hteli su. Spasli bi se. Sve bi krenulo. Oživeli bi. Trebalo je samo da budete ljubazni. Ljubazni. Da ga umilno dočekate. Da dočekate. Da povijete šiju. Da sadnete glavu, a vi ko zna šta ste mu radili? Šta se sad tu kiseliš i trtiš u tom laboru, bedo, kad ste sve upropastili? Sine, unuci će da nam pate. Da nam pate, da nam pate. Doći će u meni sutra u kancelariju. Ko sa ko zna će doći na sve. Samo vi lezite. Meni ne može da se pomogne. Znate, ja sam
više osjetljiva i usamljena sam. Pa sam jednu jedinu ujnu u Kruševcu, a eto i ona je umrla. Pa ne znam stvarno šta bih mogao da učini za vas, ono što se obzirom na gubitak te ujne u Kruševcu. Tako ste lepi dok mrdate tim brkovima, kao majmun! Ne, u stvari kao zec, da, kao zec. Ne, kao foka, da, kao foka. Pardon! Jo, hlade mi se ruke. Znači šta, najbolje bi bilo da je vama taj jorgan pa da mi nastavimo da spavimo. A pa onda ćete se vi smrzavati, ne. Ali uzmite jorgan. Ne. Učinit ćemo drugačije. Hajde, lezite. Lezite. Možulite hlade. Da, lezite. Spazite. Furite. Sad se okrenite na drugu stranu. Nemadajte. Što je ovdje toplo? Vi ste kao one starinske peći. Vi ste nekako široki, sigurni i temeljni. Ugasite svetlo. Ugasite svetlo. Neće. Laže, jurio si me i pre 6 mjeseci me jurio kroz cev. Ne sam ja možda kriv što on miješa bugarske sase sa Dragutinom i peva bratova pri tom. Pojma nema da se svinska švarna uvek jede razreda. Aha, nije to ne stvar, gospodine Načiče. Stvar je u tome što on zloupotrebljava Ibomina da mu greje uši. Ibomina. Ko je Ibomina? Pa to je, hoću reći, latinicom. On je IBA, a čilicom IBM. Pa mi tako duga vremena dodali samoglasnike i sad smo dobili Ibomira. E, ja što sviđa sasvim? Sobe lučak Ugari uvede u vezu s Bogorima. Pa, Ugari su tatarsko pleme, dok je episkop sam po sebi. A također i Bela... Dobro, da čujemo prvo zbog čega je izbila svađa. Ko je od nas Dragutin? A Dragutin je kralj. Pa kralj? Dragutin. Kaj bre kralj ljudi šta mi? Haraški kralj. Zed Stjepana Kutromanića. Zapisujte tako što govore. Čovjek prvo, zbog čega je izbila svađa? Ko je južni portir? Ma, ne južni portir, uobraženi portir! Ali nije u tome stvar. Ja sam njemu hteo samo da ispričam jedan svoj doživljaj iz vojske. Ovo je portir, ja? Ne, gospodine Načiče! Meni. Pa moram se da biste ispričati da vam neko 2 miliona puta ispriča istu rečenicu. Mali dečki spavaju kao sirnički. Ma nije istina! A zubar koji pritom imalo ne liči na Margaret Thatcher, a dvostruka blagajnica u trajvin bioskopu, molim vas, zašto ja moram da znam da je
evo ona ujedno prodavala i američke krofne i ulaznice. Zašto meni taj podatak da stoji u Moskvu? Oprostite, oprostite, samo malo sporije, rekli ste američke krofne. A ne, nisam ja, to sve on govori, o, da bi odmah sa tim krenuo sa krčcima. Krčci pa krčci, krčci pa krčci. Hrci pa, došli se rasti sumom, dok on ne maltretirao s tih hrcima. Hrci u plakaru, hrci u WC-u, hrci u... Čekajte, dakle hrci su bili u WC-u? Ja sam bio u WC-u, hrci su bili u vojsku. Sve mi je vojsku čovjek što piše. U šumi, omor, me p***a. Vi da čuti! Da čujemo prvo isto iz vaše kolege i ne prekidajte. Dakle, izvolite. Koji je, gde je bio? Vi zapisujte tačno. Šta sad nije u redu? Šta nije u redu? Nisam u redu je. Oni su bili gde? Hrci! A ako mislite na hrce? U stvari vojni kuvar je bio, znate. Koji je vojni kuvar? Taj iz vojska. Rekao sam da govori, čutam se. Gospodin Račiće, ovako je to bilo. Oćete li sve odjedan čutan i na presku? Samo malo logičnije ispodi. Kako god hoćete, molim vas, samo da se utvrdi ko je kriv. Pa je, onda ćemo mi na presku, pa brzo ćemo da... Evo, gospodine Račić, ja sam ovdje da bi spavao, onda me on probudi u nameri da me maltretira s tim paljenjem sve. Čekajte, vi ste spavali za vreme radnog vremena. Prvo smo mi imali turnir. Pa ću. Turnir. Šefe, ovo o turniru da ste crtao? Naravno, naravno je ono laže, laže i za hrce. Ja uopšte nisam htio, pričamo njima... To je bio! To me zanima! I to je počnite već jednom! Vi ih te prekidajte svaki čas, beležite i čutite! I gospodine Načević, on je mene ovako lepo trgao, ja sam tu razmišljao ovako lepo. On je mene trgao, ja sam razmišljao, nadri da me pričao ovaj da me maltretira u vezi sa mačkovima i državnom džigarom. Kojim sa mačkovima? Kojim mačkovima, Zubarovi? Portirovi? Blagajići, koji mačkovima više? Pa vojni mačkovima, on je zato što se morao po kuhinje, kad je on bio u vojsku tamo radio neki kuvar koji ima običaj da spominje krčce. Šepe, on je spominio samo mačkove, ovaj drugi na utrečenicu u vrbecima. Mirbe! A ne prekrijete više, beležite i čutite, a vas dvojice, ako u ruku, od jednog minuta, ne čujem ko je kriv za tuču, naredit ću ovom pravnom referentu, da vam obojici oduzme 25% plate, je li jasno? Pa mnogo je! Dakle, vi desni počnite. Gospodine Načiće, desni sa vaše ili sa naše strane? Samo pita, pa što si ljud? Pobog. Kad je bila bitka kod Velbužda? Kad u 330. 3 sekunde! Što poveću? Posle toga zvoniću. Ko? Koga? Zašto? Ne! Ko? Koga? Čovječe! Uvijem da ćemo na presku. Koga? Znači što govorite da priča te svoje priče iz vojske, užasno me daje priča stalo te jednu te istu. Tako je bilo i... Ja, i, znate, ja nisam otrpeo i to je sve. Kako sve? Pa šta onda? Ej, ja sam rekao pa šta? I ja sam ga morao da mi 2 miliona puta ne priča jednu te istu priču. A on? Znači, da, gospodine Načić, meni. Šamar. Pa konačno! Šamar, pa ljudi moji, pa oko toga se vrtimo sve vreme. Šamar. A ja njega. Ma, zašto ste vi dobili šamar? To nije jasno. To! Kako nije jasno? Jasno kao da. Znate, on voli da priča te svoje priče iz vojske, užasno ne davi, priča to stavno jedno to isto. Pričite na stvar. Konkretno, oko čega je izbila svađa? Moja, gospodine Načić, mi smo ovako usetali i čutali. Mi smo odločali. E onda je on počeo o nahtigalu koji se nije obesio. Što mi sada? Pa Bogomir! Iako jasno da Bogomir više ne postoje. Otkud sad Bogomir? Postoje samo steci, to je stečaci. A Bogomila nema. A nema ni sasa, gospodin Bračević. Sve, vi sve opasnije zapitavate ovu vašu idiotsku priču, znate? Koji sasi? Koji sasi? Kad su izume me, kao je Bogomir? Zašto ste se vidim potukli, to mi je cao. Ja vam o tome upravo pričam, ja vam to sve ne pričam. On je tvrdio! On je tvrdio! On je tvrdio! Ja znate kako gume, i da oni narodne me svoju tezbite ne skupio. On nema pojma u vezi stvari. Pa što se onda mešao? Ti si mešao! Da si mešao! Ti si mešao! Spodio se! Bogu mi nisu! A što se tiče Nahtigala, to je normalno prezime sa nemačkim kožem. Nahtigala,
vratite se novog spukova i ne obacujte nove elemente. Počelo je od onih, kako se zovu, hrčaca i antorskih mačaka, a sastiga smo do Bogumina nekako, čak i ja koji je preko čas! Ali ste rekli sve reći. Jesam, ali samo po hrcima. U uzroku sukova, znate, jak ti ga ne interesuje, onak ti ga ni reći. Pa u Gansu, u Zubaru, u Dvostruhoj Blagajnici, šta ćemo sa njima? Si sušu zapisnik. Ovo da ću biti. Dobro, to se mora, mora. Mati! E, gospodine Račiću! Gospodine Račiću, sad sam se sjetio. Sve je u stvari počelo time što sam ja odbio da se nakrigalo besi. A nije onako istinski, nego onako da se mi malo što bilo na dosadno. Malo smo se šale. Jeste, nekoj šale društvo čovjek. Što je vama? Nakti ga nije čuo. Nije čuo. Nije čuo. Neko koje? Pa niko, niko. Kako? Pa niko. Neko koje? Zubar, portir, ko? Pa niko, ljudi! Pa ne postoji da ste vidite, načuća. Nema čovjeka, kako čovjek, nema ne postoji. Kako sam mi? Ne postoji. Ne postoji. Gospodin Račić, Petro, kako ne postoji? Ne postoji. Nakti ga, ni njegovo dojice, njegovo petro djece, a mi vatrogasci. Vatrogasci? Kakvi sad vatrogasci? Kako bre, kakvi vas su gledali? Pa oni što su ga našli na tome one zime kad se on obesio! U stvari, kad se on nije obesio! Načeće, to je kad je on obesio, to je ja! Gospodine Načeviće, znate, gospodine Načeviće, to vam je abstrakcija isto kao i Naktigalova udolica. I sve je počela ne od hrčaca, nego od toga. Šta se jede, ladno? A šta razdjela? Znate, moj tata, 46 godina zaužim glede razgleda. Dok on je provokator, tvrdi da se uvijek jede hlava. Kao što izmišlja vojnu džigiricu i episkopa neke kantla vlasove sega. Što se tiče vosu, on je prolazio na uglu ulica Dvenu Oba. Ma kao? Gospodin Račić! On je prolazio u prekupanu i on sporedom sa kojom on je neumoljivo čine taj ugao. Voz! Kako se znači? Ko je? Tramvaj! A, gospodin Načeviće, to je bivša Frankopana, a sada general Ždanova. A, general Ždanova, je tu bila posla pisana? Pa kakav posla pisana? Ma tu je bila putana, zavica. Uma! Ne da naći. Ma gospodin, gospodin Načeviće, znate šta? On crno za beli, belo za crni, crno za crni, belo za beli. Uvijek ti ga mi. I, čup, crno mi je. A pa ne? Ušta ovo? Majmuni! Kopila! Izbeci li! Mene strašno se jebavate! Magorja para! Stokorja srena! Os! Tramvaj! Evo ovo su! Jasi! Hrši! Ne moguće da samo jedan idiot ovako nešto nadrda.
Mora da su bila dvojica nekako su autori. Mi? Vi! Pa koji je maglas baš vas odredio? E da vi sad slušate. Zabunite u mene! Vidite ko je potpisao nalog! Gospodine, mi trebalo poslati na posebnu odgovornost. Nemoj ti meni, gospodine ministre. Trebalo bi ga bez milosti na tači i preći i preći. Preći, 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 ne, ne, oče, ajde, baš, baš. Moj potpis. A vi? Hoćete li konačno početi? Vrh države čeka na vaš iskaz, a vi punite ovdje u mene po majmunu obrata. Dakle, šta su vam skrivila ta dva prekvaćena spora? O, oni? Da. Juš. Ima druga dvojica sve. Koja druga dvojica? Koja bi druga dvojica? Koliko ih je bilo se slušaj? Mislite o okrivljenju? Da, da. Dvojica. E, to, gospodine ministre, znate, to i nas ošamutilo da njihovo idiotski sistem otvore. Baš! Baš! Gospodine ministre, znači, jesam bio van sebe, one su nervi izdali. Brate, ja više nisam vladao sobom. To je bio užasno, te pa oni mrak noći. Mrak noći. Ma nemoj, mrak noći. Oni su vaši počinjeni i niste ih sveli niko što tuči. Znate, kao što vidite, dospele do štampe. Nju sve i prepres pogleda. Srodit će se čitava afera. I šta da kažem kad budu pitali zbog čega je izbila tuča? Why? Ja ne znam, evo bih me neka... Pastite, učinite samo šta hoćete, ja se stvarno ne uđu. Zbog čega je izbila tuča, pitan? Pa ko to zna? Bio užas. Kad je bila bitka kod Belbušta? Užas, prepa se to pitanja. Zbog čega ste vi njih istupio? Tek pred veščina! Prvo se meni pozvao na saslušanje zato što se oni potukli, znate? I nisu smeli da mi kažu zašto su se potukli. Znate, oni su sve što pričali, onako, ezveze, znate. Umio sam ja njih, smio sam ja da mi mene zavitavaju, a nije vreda. E tu smo, odlično, odlično, vidiš, to je već ne. Vidite, ja vas ne mogu spasiti kasne, znate, niti osloboditi od odgovornosti, ali mogu da kažem, da niste sileđeni, da ste dela učinili u krajnjem afektu. Dakle, krenimo redom. Dakle, from the beginning. Ajmo, repeat, repeat. From the beginning. Od kada su oni počeli, ja? Oni, da je smesno došava. Oni su počeli isto vremena sa 456 početaka. Koji svaki ima još po dva sporedna početka, zvoka i sreda. Dobro, četiri otpusti. Dobro, osim je sad još zrađite. Znate, ušao sam ipak kao neko neposredni pretpostavljeni, da se razaberem, znati da razbrzim taj košmarni klub koji je haos, ali on jednom vraci voz. Voz? Voz? Trej, trej! E, trej! Na nogu te ulice, tramvaj, ovde, tu. Čekaj, tu, čekaj, kakve me sad vezima tramvaj, gde su oni potukli? Ovde! A u tramvaj nastavite. Ne? Tramvaj zaboravite, moj. Dobro. Čak šire i tramvaj stornira. Dobro, ajde, stornirao sam. Vratimo se mi njima dvojici. Dobro, da se vratimo njima dvojici. Dakle, oni. Oni. Šta su oni učinjeni? To je neverovatno. Ajde. Nisam mogao da ih uhvatim ni za glavu, ni za ne. Pa pokušajte, pokušajte, ajde. Ajde. Evo sliko mi to još jedno. Kada bi njihova priča bila u knjizi, znate, ja bih je citirao, želeći da vam prikažem kako bi izgledala ta priča, to jest iskaz, to jest tih idiota, to jest priča kada bi stvarno bila zapisana, to jest onako kako su i oni izgovarali. Razumete? Pa stavno, zamislite da imate ovako galimatije su knjige. Onda dođe neko za vam. Ne znam ja ko je taj. Pa to nas. Onda dođe neko drugi. Nisam ja nijem pojma koji taj drugi. To je to pao. Sve, pokupi, pokupi, e, sad se vi, moj gospodine, ministre, u tome strašite. Ja se nisam strašao. Kakla bas. Pojte, kužas. Mislio sam vaš pomako i početka. Kakla bas. Dođi to. Duža, kakla plac. Dođi, sjednite. Sjedi! Ovaj, gledaj, i kreni redom. Hoću da ova dva momka sve završe. Dakle, from the
Daj mi jačin, objavi onog drugog koji te priče. Čuo mi milion puta, znate. Prvo su oni, jeli, da obješte nekog čoveka koji ne postoje, ima ženu i petero dece koje su spasili vatrogasci. Ti vatrogasci? Vatrogasci. Spasi vatrogasci, ajde. Čim je vatrogasci? Ajde. Omotite! Jeli? Zajko da obese čoveka koji ne postoji! Pojme znati, vratim ga ne postoji! Oni su htjeli da ga obese. A koji utvrde da postoji? Vi! Oni su to! Oni! Zato je! Bili su svesni da ne postoji, a hteli su da tako kaže, da mu namaknu omču. Jel' ne? Oni niste malo premoreni, pa ne znate šta pričate, a? Pustite, pustite. Ne, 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 Lores, ne, moj gospodine ministre, da ste ih vi samo slušali, vi biste poludeli da tako sad ja kažem, znate? Počelo je, sve je počelo to, nahtigala i vatrogasici. A kada se ima naredio da prekinu tome, oni su počeli o krcima i džigerci. Plis, volim o čemu? Krcima i mačkovi. Budite precizni, objašnjavajte pojmove. Šta su to krci? Ne znam. Niste utvrdili li šta? Ne, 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 prvo znate, mali dečki, oni spavaju kao sini hrčki, znate ono? I to je ta rečenica koja vam upala pojavio i javila gru, koji je nekto je čovjek za hrčki mačkovi. I za nju njega, možda se njegi izjavio. Da, gospodine presiče, da. Šta šta mi je? Upravo kad se slušamo, odmah ću vas obavestiti. Tek sam 2 mjeseca na funkciji, ali mi se ne da, ne da, i ne da! Ajde, za Boga, počnite, završite. Ajde, počnite. Ja sam. Čujete li jako je mi novo saopšao? On je kriv. Nije sikao niko tvoj, to je bar jasno kao da. Gdje sam opita, šta je bila krivica onih dvojice osakačenih? Koji nisu bili krivi, gdje su krivi bili oni drugi, koje nisi ni krivi. Da, gospodine ministre, mi smo uzalud pokušavali da se razaberemo u tom užasnom slučaju. Užasnom, naravno! Užasno! Pa zašto užasno? Užasno! Aj, puni vas, jebe! Pet vas mi graću na nas, još nemam ni prvo slovo izveštaja o raslogu premlaćivanja. Hajde za Boga, počnite, evo, dovršite. Evo, evo. Ja! Evo, sad ćemo mi da počnemo. Sad ćemo mi da počnemo. Puls 150. Čudo nije 350! Nisam rekao vam da počete, nego njemu. Jeli, šta su vam skrivili? Pa valjda su morali nešto da vam skrive, da biste ih vi raspucali kao majmun. Kao majmun? Da pišeš šta pišeš, bre! Da pišeš svoju vest! Nisam ja na saslušanju, nego on, ova obrovska glava. Obrovska glava? Ne, ne kažete, ono će usuđujete, ja sam doktor sa Vojno-medicinske akademije. Vidi sad ovo Bože, po zemlje otvori se. Mogu vas odložiti, što ne mislite, prosim ja njih, pozvao da ispitam. Isto to što vi sada želite da ispitate, znate, ali sve se ja prekorilo u orkan imbecilija, znate, u uragan Katenarija, u tajfun gluposti, znači, sve je počelo od vojske. Vojske! Nemam mi sad vojsku vlačiti, volite, samo mi fale oni ludaci 600 krote mi su vešali. Nemoj vojsku da mi pominje, nemoj vojsku da mi pominje. Je li vojsku umešani ili nije? Pa kakva vojska? Neki vojni kuvar je krao džigericu od neke badajnice koja je prodavala dvostruke ulaznice za američke krote. Amerikanici! Rusi! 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 Dobro! A kuvar je dalje cijela ovog Rusci na kišu strašno mnogo liče na patarene. A kakav bre patarene budalo napred? Ja sam kila, znate? Ma dobro, dobro, ostavite sad to! Vi! Nosivaki sam! Vi, gospodine, vi treba da date iskaz. Stanite ovde i počnite redom. Redom! Nemojte redom, ko moram vas staviti s vama! Onda od kraja, preskočite sve što nije bitno za radove sasa. Zašto me tako gleda prešla? Sve je bitno! Sve je totalno nebitno, znate. Oni su išu na redom.
je zato se i pozvao. Ko je počeo? E to, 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 je počeo? I je li vojska umešana ili nije? Ma, kakva vojska? Vi ulazite u zbrku i istraživanje. I čudite više. Ja ulazim zbrku? Ja? Da. Ma to je vredilo čuti tu glupost. Pa pogledajte, pogledajte, ministra, pao je kao pokošen. Ne od moje, nego od vaše konfuzije, gospodo. Ajte, moja. Ma, molim vas, pročitao mi je samo... Samo dve rečenice, evo, telefonom, no nisam mogao da verujem, bre. Ma kakve veze ima Brans i vojne kokoši? Vojne mačori. Aha. Dalje. Vatrogasne udovice i američke krofne. Šte dalje? Zuba koji odbija da popravlja zube prezbetarijancima i papin kuvar iz letnje rezidencije u Avelinu. Avelino! Avelino ste vi gledali, to vam je ostalo iz slučaja papinog portira u ambasadi našoj pri svetoj stolici. Da. Njega sam dodao, jel? Da. A jesam li dodao narednika Trajču Paukova? Pa naravno i narednika Trajču Paukova. Taj slučaj vam je ostalo glavni slučaj našeg atašeja na Ceylonu. Koji ste vi vodili, gospoda, a ovaj slučaj vodimo. Mi vam nazivate! Ovo vi vodite! Vi ovo nazivate vođenim! Pa pogledajte šta ste uradili od čoveka! Gledaj! Puls 150! Dublirana neuroaritmija plus Obersajgerov sindrom dijafragmatičnog nadimanja! Sramota! Sramo zbio! Ubukite! Jeli! Ovo je neprekidno sihtao kao uja prisvojkina! Uja prisvojkina! Nasrti se svojska! Zadaniću te! Njega saslušamo! Njega! I dođe ova... Dakle sad taj vojni? Je li koji vojni? Pa Ivomir! Ne, Ivomir! Pošli na veštačka inteligencija, znate, običan računar. Znate, onda je zaboravljeno je pisati 26.000 dolara, nešto je pošto kuplje, onda kad ste vidi na studijskom putovanju na Njemačkoj, pa se potrebno... Je li koji mogu nešto stvara zapravo? Ko vas to pita? Pitamo, dakle, vojnik! Iz vojske! Takve vojske! Pa kaj tajno su mene vojnici, postoje neki vojnik koji rade u kuhinu koji se mogli državni mačkovi! Državni mačkovi? Pardon! Mačkovi su mi obični džiri se mi obča! Sjajan ste mi, Petljana, sjajan! Da, da! I taj vojnik im obča, vidite, da su mačkovi pojeli državnu žigericu! A taj moj službenik je tomu drugom službeniku! Hiljadu puta ispričali smo priču! I taj moj drugi službenik ovog puta nije htio ga čuje za hrst! Pa da sam otvorit! Pa normalno bi bilo očekivati mačka lasta. Da, da, da. Pa mi se što vam kaže onu drugu rečenicu koja glasi da ti ima mali dečki, ništa, kao si tu ti mali krzi. A da su ih hrčkovi, ih hrstovi, hrščecijanci. Oh my god. Hrščecijanci. Ste apsolutno nema. Jesu, hrščecijanci. Ništa mi nije razjašnjeno. Prvi je htio da kaže prvu rečenicu. Drugi je mislio, kao ko će da mu kaže drugu rečenicu. I šta onda? Ko je koga mlatno? To nisam ustanovio. Pa tako recite. Pa tako, pa šta ću ja? Pa tako recite. Ne znate ni zbog čega, ni koga. Ali vam to nije smetalo da ih istuče. Umesto normalno da ih saslušate, vi ste ih izmasakrili. A sad, masakrirate mene sa vašim nevlasnim plašnjenjem. O sasima i vlasima! O sasima i vlasima. Samo ti ti su... Kuja Verotina! Kuja Verotina! Ma ne, ne kažem vama, gospodine predsjedniče. Ne. Pa znam ja da su intervenisali Sergej Lavrov i Kondoliza Rajs. Da, znam da imate 6 ambasadora, možda i više u čekalnici. Ne, gospodine predsjedniče, izvinite, urgirat ću. To je sam sebi ću urgirat. Da što pre dođem do ovaj izjave saslušana ovog, mislim da, i zvaničnog saopštenja. Jeste, odmah ću vas obavesti. Hoću, gospodine, hoću. Ovaj bi ovo nikad neće oprostiti. Neće. Misli će da sam njemu rekao da je nerotki. Hoće. On je šef države. Hoće.
Kažem da hoće, hoće! Ne, hoće. Čiste mi kadar. I tam čiste kadar. Ili, kome je ta surda ideja da tebe tako mutavog i mentiljavog zapustio? Kome? Vama! Oh my god! I ne dozvoljavam takav to. I ne izdirite se na mene, bez obzira što ste ministar! I moja su! Da pobučete reč! Ulaženje! Ulaženje! Mutav? Mutav, jeste mutav i... Metilja. I je metilja. Mutav, bovo i metilja. Napolje! Napolje! Ja ću se žaliti. Žalit ću se ja. Žalit ću da se žalim. Sat i po vremena. Pominješ nekak te krčati. Vešate ljude koji ne postoje. Vređate njihove udovice. Ispličete vatrogasce i poslastičane. Hvatate džigericom kostenđaka. Mešate mačore i presbeterijanskog episkopa. I šta još očekujete? Orden! Može, hvala. Hvatiju! Molim? Jebi se. Eto. Vi ste izmislili poslastičanu tu fakiju. Ja ih nisam ni pomenuo. Još nećete da me napravite ludim, jel? Zato što znam i pomir. Daj! Epa. Reći ću vam nešto, gospodine ministre. Ludi ste vi! Da, vi ste! Vi razume se! Ljudi moji! Pilja! Priča je jasna kao da. Vi ništa niste razumeli. Zaposlili ste mi ovdje sve same idijate! Valjda, vaše lođake da se ovdje samo spavaju, da se goje! I još, hoćete mene da optužite da sam lud, jel, gospodine? Ministre, vi ste hipokrit! I kupili ste pogrešan kompjuter. Kupiš! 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 Eduard! Kupiš! Kupiš! Shit!
sad, moj. Ima da ste mu tukli? Joj Bože, kad je bila pita kolera možda? Radu 331. U napasti. Joj, teško. Gospodine Foko, pa zašto ste takvi? Ja stvarno nisam htjela da vas uvredi. Evo, evo ja vam obećavam. Evo neću više. Evo ja se izvinjavam. Ostavit ću vas na miru. Internacionale koja vas je zavrgovala dok ste bili ambasador u Otavi, je li tako? Ambasador? Pa progovorite u Otavi. Zašto vi beležite moj monolog, magaci? Briste to! Briste. Ajdemo, ministra, ako nisu vas, koga su vređali, vašu razpojasnu decu. Ma ne! Ali uopšte je bila kakva uvreda u pitanju. Vidite, da li su pominjali vašu majku i onaj slučaj sa majkom, da je vi zaubijem? Ma ne, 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 nije uopšte, nije moj, nije u mojima reč, lakše bi mi bilo da jeste. Brš napolje! Jesu li vređali lik i delo našeg predsjednika Republike? Ne, ne, ne. Jesu li podrivali ustavne temelje pravne države? E, pa sad. Jesu li nisu, ako jesu, koliko, čime i na koji način, kakve su posljedice na unutrašnjem i na međunarodnom planu? Gospodine predsjedniče, molim, upravo je interesovala nemačka kancelarka Angela Merkel, majka gneza i bugarski predsjednik. Zašto bugarski? Gospodine predsjedniče, stiglo je pismo od prezbeterijanskog episkopa. Protestuje jer je čuo da je u pitanju prebacivanje članova prezbeterijanske crkve. Hvala! Ko je otučenih prezbeterijanac? Niko. To je zabuna, gospodine predsjedniče. Morate, zabuna, kažem. Reč je o dvojici nižih službenika koji su se prepirali. Da li je Nahtigal, Bogumil ili prezbeterijanac? Bogumil? Ko je Nahtigal? U, to je pravo, lično da si. Dakle, to, mehaniča, šloser, prava? Ne, ne, kuvar, gospodine predsjedniče, kuva vojni, u stvari neki taster. Obaveštajac. Obaveštajac? Jeste, a možda i neki fizičar ili neki hemičar. Na svijetu ovu neku, uvezano sa neku teoriju, znate, ovaj šifra je Karloplas, eto. Šta je to? Karloplas, kažem. Ko? Tačno. Ko je sve započeo, bre? Zapravo, udovica tog Nahtigala. Nahtigala? Da. Jesi ti kršten, bre? Što? Some. Postavi ti jedno pitanje, pa ti daješ 66 odgovora.
Koga si ti isprepucao i zašto? Jebe ti, Boga! 21 godinu krči put do vrha. Stopu po stopu, dan po dan. Šta sam sve probutao, pretrpao i preživio, da se nisam upatio za posljednju granu. I sad kad sam dana dušao, kad su svi ispod mene, ti da me ponovo soliš u kraj pepeo! Zbog tebe da podnosim izveštaje parlamentu, zbog tebe da bruje novine o aferama, pukni kravo! Gospodine predsjedniče, prezbiteljanski episkop hitno! Gospodine predsjedniče, argentinski ambasador! Gospodine predsjedniče, kontraobaveštajna služba urgentno! Gospodine predsjedniče, iz Japana hitno ninđe! Kakve ninđe? Japanske! Recite svima, nisam pod kuću, odnosno ovde. Javit ću se svima kad utvrdim uzroke ove teške, hoću reći, situacije. Ajde, gubite se, dok ne završim. A, ti ne, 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 ne. Ja ostaje. Ajde, gubi što će ti na redu. Ko? Ko? Šta, ekscelencijo, šta? Dogo si ti vickas. Tu se dvom kupiraš, bre. Kreni sa pričom. Šta su uradili prokletom Naftigalu? Pa tako recite! Znate šta su uradili? Obesili ga! Obesili stranca! Stranca! Ovde! Ovde! Ali bez samog čina veša. Jesu li nisu jebote grod? Nisu! O, hvala Bogu! Hvala Bogu! Hvala Bogu! A te on sam? O, a on nije nikde. Kako nigde, Boru, kako nigde? Gospodine predsjedniče, izvinjam se, ali ovi izobraštajne službe mole samo dve reči. Javit ću se kasnije. Gospodine predsjedniče, a česti? Česti? Zašto česti? Nemam pojma, to je potpuno novi moment. Ko je ovo Naftigal? Pa nemam čekaj. Eto vidite, on nema narodnost. Znate? Kako nema? Eto, ispisali ovi naši. Mislili su i Hrčke, Čake, i njegovu udovicu, ja bar tako pretpostavljam. Šta ti imaš da pretpostavljaš, bre? O, ti si ministar, moraš da znaš šta ti se dešava u resoru. Koga si ti uopšte istukao? Tog Naftigala, koji sada uopšte ne postoji? Službenika, koji je mešao Bogomira sa poslastičarima? Koga? Koga, bre? Vlada, načelnika! Zašto? Zato! Što mi je stalno objašnjavao vezu između stečeca i krčeca, i između dece i udovice, i onog koji je tvrdio da vatrogasci nisu imali Bogumila. Vatrogasci Bogumila? Jesi, ne samo to! Neko? On je povidio i nekog portira, ovaj, što nije volao da čita knjige. A da je volao čita knjige, čitao bi ceo dan. Onda nekog vojnog kuvara, onda stolicu polomljenu nago i tako. I? Šta ste utvrdili? Ništa. Da čujem! Da su mačkovi pojeli vojnu žigericu. Ne. Da je dvostruki portir sa južne tribine obesio vatrogasca Naftigala, koji ne plaća alimentaciju zubarevoj ženi. Ne plaća, što ne plaća alimentaciju? Jer to vi zamlato preispovina. Šta je ovo? Ja pokušavam da dignem zemlju iz pepela, a vi mi govorite na vrat vaše pigmejske mrtvotine. Čujete li ovaj narod koji urla nakon? Čujete li? Čuje. Zbog vas urlaju! Zbog vas! Šta da ih kažem kad se pojavim? Zbog vas urlaju! Pa ne samo zbog nas, no malo su i gladni! Muli? Da, gladni! Ja želim i Ameriku, a ja sam i došao bez Belog sveta da vas nahranim, da vas umijem, da vas dogledam, da vas uljudim i opametim! Pa ne baš samo zbog toga! Pa dobro, čoveče, Egerice. Zašto ste ih izmasakrirali? Zašto ste toliko iritirali Nemce? Ko je taj Naftigal? I zašto je taj biskup dolazio? I kakav je sad trougao? Crkva, vojska, finansijski moguli. I odakle vam taj izraz mogući? To? Mogile! Mogile, jeste. Hrci su na kiši ličili na mogile. I ne mogu više. Ne mogu, dosta mi je zaslušanja, ne mogu više, ne mogu. A, nećete se tako lako izgući, nećete. Mogu više. Aha, Bogila, Bogila simbol četvrte lože ocijepljenih masona, mitele Europe. Znao sam da ste mason.
To je to! Ja sam znao da ste vi šminke! Šta? Šminke, kažem, fasada iza koje nema ništa. Monstrume! Bitano! Podnesi ostavku odmah! Ja da podnesi ostavku? Da! Da mi natko? Svoje ručno! Uzimaj olovku i arki i pisi! Svoje ručno! Dobro, hoću! Odneću se. Ja sam nekoga dužan da idem u skupštinu i da narodnim poslanicima objasnim kako je stavio nacije, da smo mi, ono to jest vi, u čemu države, ja sad idem. Ha! Kako to meni? Dobro čovječe, kakve to ima veze sa svojim ovim ovdje? Što je sad s njim zapeo? Hajde polako, sedi ovdje, sediš se, koncentriš se, izmišljaj bre, sve to konačno u aferi Nachtigal, hajde to bacimo na papir, pa da i Bog bude siti oce na broju. Neću. Zašto? Neću i neću zbog čega. Zato što sam uvređen. Znate, kad povučete te izraze, biskov, mazgov, ludak, rečnik, krete. Kakav rečnik, krete? Ne znam što ste mi rekli. Dobro. Kad povučete te izraze, dobro, vidite ovako. Onda imam još jedan mal uslov. Ma izraze se povučeni svi, ajde, rekao se goli, taj se svađa. Šta još hoćeš? Pa kad vama istekne pamet, dobro, znate, da mu ne postavite na vašoj desni. Tebe! Pa dobro, ništa posla. Ali da to bude u roku od pola godine. Pola godine, da! Ubit ću tebe! Mene si našo da zajebavaš! Mene da ocenjuš! 3 godine pa onda ti. Pa god pa? 8 mjeseci. Lipo! Osam i pol, kad skažem. Jednu i pol. Pa tek sam zaseo majkom. Tri sam zaseo. Tek si zaseo, tačno. Ali, čime će da vlada, kad sve uništiš, Kosovo, Sanska Kosovo. Hvala jednu jedinu, ne možem
gore, u arhivi imaju televizor. Znaš šta ima na ovo? Pala vlada. Ko? Oborili vladu, ej! Kako si to, flegman, čovjek, nemo? Što da radim? Ti da se ubijem možda, a? Ti misliš da bi vladu bilo briga kad bih ja pao? Moj druže, ne znam da ja postojim. Sve se ovim njim mislom, sitari pa. Ko nas šta? Mi smo premali neprimerne čestice. Aj to, što kažeš, šta zavisi od nas? Ništa. Da su nam bar dali da krenemo raspored ovih glupih rupa, a život prolazi. A zamisli, zamisli da su nam jedno dali, majem. U da su mi jedno. A nisu. A se smrklo, a se nadužno. Jer, znaš ti kako se ono kaže? Prava oktobarska ili prava novembarska kiša? Ne znaš. A ja. Zavisi da li je oktobar ili novembar. Teko ne znam, kolega, da li sam ja tebi možda pričao za onog mog druga iz vojske? Ko ima običaj kad je ovako ružno vreme da kaže? Kao sin ljučki. Thank you.